Buď. Stajo! Pa čat? Koji kurac? Sve je puklo. Sam rekao, nije se čulo. Jo, da li da se ubijem, da li da se ubijem sada? Pita čovjek, je li ovo Staljin? Pa, vidi se Pa, po... to se podrazumeva. Delimično. E, ovako. Sad ti mene zoveš, ali ti si mene pozoveš, ali te pretpostavljam, da. Jedno 150 puta, otprilike. E, tako, i sada ja biram, znači, ovo je druga mapa, jel? Da, Ajde, da. jeste. I sada ja vršim odabir. Znači, odabir trakova. Da setam traka. Znači, evo, Kamaz, Kraz i... Brate... O. I, brate, može ovako. I ovo žežga. Ajde. Ron, Jeremy, ti li si? Miljan već počinje da me ugnjetava. Da te gnjeta. Da me gnječi ko mekiku. E tako, sada... Brka frka. Gde sam stavio, ako tebe na sedištu, ovaj rokovnik, na sedištu su vozača što sam ubacio. Da vidimo da. Raspored posla za danas. Oh. Raspored posla, prvo da odemo po grafičku. Šta je ovo jebate? Ovo je Mija, da. Bote da te jebo džojstik. Sad ga ubacio sad. Ili će da radi da ga sad ubacim ili ko Sony Ketsu hoće, mora hoće. Da ugasim. Ne mora, može, mislim da može, ne da mislim, nego može da radi sigurno, evo sad ću ja. Da ne bude ko na Sony Ketsu mora igru da ugasim i konzolu i komp da bi proradila. Evo samo da povuče, evo povukle. Au, treba da podesim u kutici. Šta podeš? Po defaultu sve. Džojstik. Če, Sony Kids, džojstik imaš ili koji? Dvojka. Pa misliš da nema šta podešavaš, brate. Pa ne znam, ovde nešto... I odmah sa što je nača fora, što se odmah, brate, promeni... Kako se zove ovaj... Nema više da ti piše ovde A, D, R, nego odmah, brate... Oznake od džojstika, znaš. Ne znam, nešto nije prepoznato. Angele, koliko često od desi stošiću, bate moj. Koliko često održavaš brkove, pita. Šta, koliko često? Koliko često držam, svaki dan. Zlatna kajla, dlaka ruka i prsti i pravi bugarski kamionđe. Uf, treba krofnica do poda za to. Ja. Ladno, ali standard. Da mi visi ovde mesečine i polumesečine i ovaj... A ovo je moj jebot, ja gledam tvoje kamionče. Angel kao mladi preduzetnik iz SFR je samo teraj. Pa naravno. Kako se zove ovaj... Samostalni savjetnik u firmi ovaj. Kako se zove funkcija u pičku, ma? Koje gde? Zaborave. A dje? Rukovodeći kadar u firmama, oni što su kao za partijske stvari zaduženi. Kamaz, bre. Ne znam. Zaboravi. Isto neki ja posao... Ja jesam za useravanje. Isto neki posao za uhlebljenje, ono. Koji sad, što, samo što sad zove menadžer, zamenik. Bar je tad nešto od države funkcionisalo, pa ajde de.
Ona što za predviđanje ekonomskih tokova. Tako nešto, Što da. gleda u šolju. Sekerezovićke. E, ovako kaže, znači, koji su nam radni zadaci, gde onaj rokovnik nam? Znači, zadaci su, vrate, ovako, da se prvo, e sad, hoćeš ti kloake da otpušavaš ili ćeš kamione? Kloake. Znači, ti uzmiš neki, nešto lagano, nešto lepo, kloake, a ja ću da otpušavam, u stvari, znaš šta je, u stvari moram ništa kuriti. Može. Kloake, u stvari, ne, znaš šta je fora, vrate. Ja ako otpušim kamion, ne možeš ti da ga teraš. Tako da morat ćemo ovaj... Znači nešto pola-pola. Pola-pola. Ili zajedno. Pa da, hoćeš ti donje dve kloake ili gornje dve koje ćeš? Ček samo da vidim kako stoje mapa. Ja ću ovo što je pravo niz put, niz ulicu pa na brdo gore ovde. Aha, da poznaješ ti dobro Beograd. Da. Dobro, ja ću onda ovo dole, sve mi šta je misija, znači dva Lambar Mila da se popune. Da im se popune rupice. Ništa, idemo ovamo dole, brate, ovaj ovde point. Što će reći, čekaj bre, šta sam bre, stani bre, jali bre, brate. Znači, ovako, radnik u ovako, zastavi. Ovako, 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 pomoćni ovako. Bagerista. I point. Dobro, ništa, uzivam. Generalni ili finansista. Uzivam ovaj, što liči na Pins Gavera, šta god je tu pitanje. A džem je samo da ide, a to je to. Change trače. Krećemo. Davaj, davaj, davaj. Što bi rekao, go sam popara. Čekaj. Ja sad... Dok šta? Se nove kontrole malo, pošto sam snowrunner šivo. A, ja. Te, bro, znaš nijem. Koliko je težak spin tires, jebo, znaš koja fizika je tamo, brate, jača još. To je više stariji od Mudrunnera, a? To je prvo, to je original. Prvo. I tamo imaš pritisak u gumama, jebo te podešavaš. To nije bilo ni ovde, ni u SnowRunneru. Tek ajde bre, ne, zajebo sam se što sam ovo uzao. Nema ni diferencijal, ni all wheels, ni ništa. Jel to onaj što smara po četu, piše Nikola? Da. To je to. Taman taj. Čekaj bre. Kaži diferencijal. Kaži popokate petela. Popokate petela. Kome se? Glavni arhivator. E to neke funkcije tako. Ma da imaš to i sad bre, samo što se kaže zove drugačije. Pa dobro, sad su drugačije i stranke i... Pa sve je tu u sklopu stranke da uhlebiš nekoga. Što ti kažeš, pes ima... Opet su Beatlesi u modi, kod mene nisu ni izašli Beatlesi iz modi, iz mojih... Iz Buda. Godina, vidim. Evo, gde gledam? Još kad bi mogao tvoj gameplay dubac, ali je mnogo traži. Žensku veštu. Šta, džemper? Nije ženski, to... Sto puta su me pitali, kad god vide ovaj džemper, kažeš ženski, nije ženski. Što je reverast? Reveri moraju da se pokidaju. To kad budeš pregovarao o dugovanju. Ja sam u tih 200.000 zakružio. Pa pregovara! O čemu? O dugovima! Ma kak je dekolte, ovo dozduje džemper, a ovo još jedan džemper, to... To treba da znaš, što bi rekao malim. Šta je rekao? To treba da znaš. Ono kad nešto šta? Lupi i onda... Jao, šta je... Dule, to onaj što nosi Sax Watch, što ima puno dlaka znaš po telu, to treba da znaš. Sax Watch. Crveni John Lennon, da. Iza gvozda ne zave se. Tvrlo jebote li te tata li te jebo? Dekolte. Aga, Lumber Mill. Jo, ne menjaj mi brzine, ljubim te. Ne menjaj mi kad te ono... Brkovi te... su namašćeni. Ja ih čuvam, ali i farbane, ko aranđel, tačno što radi. Samo što se nisam po licu razmazio i počeo sve peškirom da mlatim redom. Aha, eto vidite, sad ko je lud.
Kojom metodom si namestio njegov facecam, pa za... Vidjamo se. Preko Discorda, bet. Za 10-15 minuta srezalo se i manje. Ha? Pozdravio, brat. Pozdravljate moj brat od mog brata. E, pozdravi brata od tvog brata. Pozdrav za brata do mog brata. Ke slušam posle šovika. Ke slušneš. I pljuni nekoja para, ljubim te. Nemoj da si cicija. Samo da povrdam nekoj keš na kartita. Na PayPal samo, nemoj na super chat. No, brat, pusti re ti rodbina, familija, poznanici, to... E, nisam okačio story bar 20 puta. Puh! Ma, evo bre, to kao... Zaboravi. Ja! Ko je nešto ganja stan za ova... porost? A, baš vam mrkalj. Sam ja ova glodarka iz zaklopače kura, pa ću traži pare. Evo ovako. Ekele, brkere na mašćan, bre. Gospodin, ma kakav gospodin? Za tebe sam drug gospodine! Čekaj, watch point. Ajde. Sak svoj, to treba da znaš. Sex watch, you are my sex watch. Sad ću natrpam sve živo ovde da bi što veći pičvajz napravio. Da ne može da se prođe. Nemoj. Što da ne može? Da bude zanimljivije, da bude nadrkanije, brate. Nemoj da bude nadrkan u prošlom streamu kad sam jebo majku pozadi ili šta god da je bilo. Ma gde mi ovaj džip sad jebo mu ja pasmater? Morat ću joj da te... Čekaj da vidim gde mi je džip! Smanji malo. Kaže Brko, koje su ti boje oči, kaže Đelko? Svetlo zelene. Jedno od 10 puta su mi se promijenila za ovih 90 godina. Sad mi fali Long Gun da objasni kako se dobijaju djeca sa plavim očima. Mogu ja ti vasi. Ajde, ponovi, ljubim te. Mora kaže, bola se svrši ne ono pomalo, nego odjednom da se pljusne kao guska u pizdu. Da bi se napravio djeca s plavim očima. A ovako kad se pomalo štrcka, onako postepeno, to onda... Štrcka. Da, to onda ispadne, vrate, ovako ko ja. Kako? Pa bravo, no oči. Aha. Oči boje govana. Isti rade šarpeđi, ali možda me pozveš do Berlina jugom. Aha, ovaj... Zaboravi kako se zove film, jebote. Iz 2004. Sa rade šarpeđi. Da nije Eurotrip. Koliko godina ima Brka? Pa... Oficijalno 91, a neoficijalno 19. To... Znaš kako, po izgledu 19, a po kostkama i po duši 91. S polja gleda se iznutra... TRO! Jel, neću valjda opet da zagledam. Eurotrip ti onaj film što rade Šerbeđija. Eurotrip. Kada izvadi iz kontenera sedište od bicikla. To sam jednom gledao, uz maglu morat ću opet. Evo su pravi back roomci, tek će da bude. Euro. Moj gameplay se gleda, brate, zato što on nije dovoljno prepoznat, grafička mu nije prepoznata da bi gledali njegov gameplay. Ja sam čovjek radnička klasa i... Ja se ne kurčim kapitalističkim vrednostima. Tako je. Ti znaš da uvijek postoje ljudi kojima se gadiš ono. Znam. I ideološki i... Kako se zove? Ajde nam je kasa. Isto ćemo. Opa, bato. Ajde. Znači, postoje, ne sam fair. Samo ti predložim, ti dodaš sa me da sediš. Šutite organom. Geroj SSR. Organ na kradu. Evo ovako, znači, čekaj bre, kako bre od tvog brata... Ovo je postalo gore nego kad Isidoru gosti špartaju po kući.
Kako bre od tvog brata, brat, pa da i tvoj brat ako je, tvoj, ako je tvom bratu brat. Ma, moj brat je samo bio, zeznam se. Aaa, oj, pa dobro bre, evo te. Pa kad ću da ja imam priliku da te poljubim u čelo. Evo Brke koji voli Mrke, kao je pati, a ne, šta? Sve ovo Ljuba moljac iz mlađih dana, to. Evo ovako, Matori, da li si ti potključavao kloake? Još jedno. Kaže, braćo, sestri ili kasnim? Ne kasniš, brate moj, brate moj! Kaže, ovako, log, stresu. Angele, jedan pogled u kameru i zavedi me, namignem. Nemoj, pašeš u nesvest. Log station, Lumberfall. Shit. Jedino ovako, ali nema, ovo nije naspram... Ura, toliko još nisam očoravio. Ti plijeniš. Ja ubijam brašno. Ne da kršiš! Ne da kršiš, vole! Da li je Rangel akustik? Pa... Sad, ne znam. Šta, ja sam akustičan ko soba? Da. Retko. Dobro ti je? Da. Da. Evo ti za start. Jedna. A posle nadar je divina. Pa ne, jedno sam čuo. Kako bre karikirao Lone, pa šta sam, di sam pogrešio? Ote, to je Čala i Buraz, isti glas imaju, brate. Isti? Isti, brate. Bar... A to se tako čuje na ovom džubretu, neprepoznatom. Nemam pojma, brate. Znači, nisam znao da priča Čala i da priča Buraz. Mišljenje u Ukrajini. Evo je, ako budu... Moje mišljenje o njoj nije ni za toalet papira. Toalet papira. I ustupite, molim vas ustupite. Kaže ovako, log station. Ne, nego... Jest. Laza Kostić. Gde mi je bre ovo, dete? Aha, Lumberman, jel? Sad postoji jedan veliki, vrate, moj problem, bre, tjao. Što mora se ide preko ovih kuraca i voda. Kuraca. Dobra, evo je, moj mogu, ali za tvoj kamion ne znam. Ma ja sam ovaj neki našao ovdje, tako da ću... Može i ovaj, nego... Ovo je Ural. Uralj. Oj kamion nosi, vrate, grad. BM21 grad. Da li Angel razmišlja da se učlani u ruke jer smo u ravu i zašto ne? Pa... Nesta. Garage... Moram, vrate, što kaže Lone Gun, bar si ti, ako sam ja možda nisam razumio, dobro. Mora se nabije pritisak, dobar. Pritisok. Pritisok. I onda kad se svrši da se tu uštrca skroz do zadnjeg dela materice. Do zadnje kapi. A ovako kad se kilavo to kapa ovako kap po kap kao jagode kad se navodnjavaju, to može jebati da ispadne brown dete koja ovako. Jel dižeš brkove kad piješ sedmu kapu u četiri oka? Šta? Japanac šturi! Evo, dobro si napravio. Pa ne! Dobro izgleda skroz. Ko je? Pa... Brčići. A. Da mi je genak u tavariš Tallinn lakše bi bilo, ali jebi ga. Pa tavariš Tallinn je bio 1,65 m, da ti to treba. Pa ni ja nisam nešto previše. A Denis imaš 1,92 m, te to nije... 80 m, da li imam? Ma dobro, čuti kad... Malo pojačamo što, kad te ne znam. Kad te nisu videli uživo i ovdje. Čizme jedna kad navuče. Pa se ne prevoneš kao prošli put, neću valjda majke ili moga spoprtuljim na krivinu. Na krivini u brzini sa elanom za volanom. Pazi, vajska! Tamni tam da tere ta ten! Tere kere tere ten! Vajska! Bude bude!
Mora da ide jako i mora da ide zguza kad joj ga svirneš da joj padne mrak na oči. Zguza? Iskulači oči ko u guzke presekira, aha. A to bre, to jebote, bože šta sam ja razumeo, majko mila. Jeste upravo, da, da, to je bi. Ja sam reč gusku spakovu skroz drugi kontekst. Kontest, kontekst. Zašto ste vi komunjere, pa... Jebi ga. Zato što ti skipilo mleko! Cijela ulica smrdi! Predoči kako su mi krvave! Pa što mu čisti to? Šta možda više drva da nosi? Lok kjerić ili kjerijer? Uff, se sjetim šta je šta od toga jebote. Ono, brate, što imaš prikoličicu malo ovako iza. Kako zove to? Trailer? Ne, bre. Što imaš, uzmeš ovo na kamion, pa onda iza nakačiš još zadnji deo od toga. To se zove log... Utility... Ne. Jel utility ovaj kurac? Locker... Pa, ček da dođem, brate, do baze, pa ću. Mora prvo ovo da se... Turi izgleda. To se zove, brate moj, ljalji! Ne garaž, bok te vidio. Staviš tebra log... Short log trailer. Log carrier, log carrier. Ček. Ne, nemoj to, nemoj to što staje. Uzmeš log carrier i onda staviš... Čekaj bro. Ne, samo skloni to log. I sad stavi log carrier i sad stavi long... E to, ne čekaj, long log... Medium log cart. Ne, long log cart. Jel imaš long? Nemam. Stani! Ujebote, jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te ima! Nekak ga i medium radiš. Možda radiš Maz 537 ko Lambermila s druge strane garaže. Stefani, ja to je, sad ću pogledam, brate moj. A čekaj, pa zar nije ovo bre 537? Čenička, ne, ovo je 535, pa da ovo je isti kuredo. P37 s druge strane garaže, brate, gde bre, ovde? Nikad neću odskontam razliku između log kioske i Lumber Mille, jel se sa log kioske i stješenu uzimaju drva i nose se do Mille, šta? Da. Mille ti, brate, pravi daske od debala, od trupaca. Znači, zato služi Mille, melje. Mislite, trupaca? Trupa, od trupaca. A ovo ti je long, ovaj kiosk log, to ti je i station, to ti, brate, da uzmeš trupce. Zbog tih dasaka. Lele, šta je? Angel kad se spusti dole za golice joj prabavim klitoris brkojima, ah, to je loži, jako je loži. Strašno. Šta ovaj možda nosi? Ujebote. Zašto Rangel ima frizuru kao nemački slikar iz prošlog veka Adolfa? Pa... A ne, te arijevske frizure su stvarno genijalne, ko što su imali SS oficiri kad zaližu ovako. Najbolja frizura, definitivno. Ovo šala, ne šala, nije to šala, stavno. U stvari je kao neki oblik. Kako se zove bre ta frizura bre, jebem ti bre. Ne su. Ovako, sad ću da uzmem brate maza bre, te imamo. Tako se ne bi jebao. Ajde, povleči. Kad već Bog dao. Kad bi stavljim video Angela poslao bi ga u gulag, pa uglavnom. Pomozi invalidu, Bog ti dao zdravlje, vama i vašoj, deci. E, si uzu logo i carrier biš? Da. Long. Nema long, medium sam stavio. Pa kako nema long jebote, gdje stavio? Pa nema! Stani! Jer ne znaš! Ja znaš kad ti kažem da nema! Bukavno ne znaš ko te juri. Imaš ga već, mislio sam ga nisi našao. Da, Stani! Ti si dobro rekao. Jer ne znaš! Bukavno ne znaš ko te juri. Da li bi prilazio neke od starih igara? Oću i spin tire ću da pređem, brate moj. Brati moj, fala Jake, fala Stefani Gjatove, fala Jake, Stefani Gjatove, brate moj, ti si zapravo, ja sam bio ubeđen da je ovo 537, jer ne znam zašto je ovo 535 kada je ovo 537, 535 je bio sa sandučarom, znači za nošenje ovog sanduka s vojnicima i tako to, i za vučenje topova, 537 za vučenje tenkova, poluprikolica za...
kako se zove, da je u pičku, mate. Lonža gunža, dražiš me. Inače, JNA, dražiš me nekako. JNA imala svoju verziju prikolice za ovo. Znaš ti, brate, bilo FAP, jebo te 8x8, brate. Šta, FAP 8x8? Da, i napravljeno 5 komada i nikad ga nisu završili. Posle raspala država. Ne znam, nisam ni čuo. Da. I to za, da vuče tenkove, terenac. Šta puča ovo. Evo, evo je noć, mrkla noć. Mrklim, znači. Čekaj, koliko, e, znaš šta je, vidiš tu rampu, tu rampu možda prođeš samo ako ne vučeš logove, kad vučeš logove ne, neće ti da prođeš, spusti se kuća. Da, piše Drag Speed Nolan, da, e, majku ti kurvinsku. Lumber Mill. Pa Barablo. Šta je to iz Resident Evil-a? Da. Aha. Braćo, drugovi braćo. Ništa, ti onda kidi, brate, sad u ovaj, kako se zove, log station i gdje hoćeš da ga nosiš, brate? U koji ćeš ovaj? Ti možeš ovaj donji, brate, nosi ga i donji ako hoćeš. Ili ćeš ja u donji nosi? Mil. Ovo je ovo, da. A? Pa odmah je, čim skreneš sa ovoga, najbolje na taj idem. Ovo je gore? Da, da. Ne, kažem, to uzmeš paj, nego u koji mil da nosiš? A, čekaj, ovo je ovde. Ček, ne vidim. Pička pa. Ti! Dole ili gore, donji ili gornji? Daj bro, odzumiraj u ku... Ovo je. Ne znam ti je to gornji ili donji. Ovo je. Pošto sam 60 puta okrenuo lapu. To je donji, dobro, može. Onda ću ja ovaj da završim i gornji, dobro. Jebem te u svetlo li te jebo ja u pičku. Dobro, ne veze. Angelo izgleda kao da puši marlo plave kratke. Na, dugački i tvrde. Mi smo ovdje sve pušili kratke i meke. Ne, ja cigaru u životu nisam probao. Meni sa 5 godina dali cigaru i više nikad. Ja sam tad prestao da pušim. Praktično. Pa dobro, nauko me teča da navučem, ja naravno... I posle 3 dana nisam mogao vazduh kad uzmem jer sam sjebao pluće. Si se zagušio. Alo? Da. Napunio ugljenim monoksidom. Ko je to najčađavija kiselina? Ena oha dva. Ako sam za poveka počne da psuje. Ako prekjuče. Te kad sam premotao stream skonto sam šta sam sve... A to je ono kad se iznerviraš pa ne možeš da odabereš pravu psovku pa izbaciš pičku materinu samo. Hoćeš nešto mnogo zajebano. Kad moram prevedeš psovku... E, za to nema vremena. Ne, nema. Kako izleti, izletelo je, gotovo. Kao Splinter iz Ninja Kornjača. Iz Minja Kornjača. Minđe. Iz Neona Kornjače. Kninđe Kornjače. Kninđe Krajišnici. Mi ovdje izbiju ratovi ovdje. A nisi ti kriv što neko... A nisam ja kriv, ni ono kad je Miljan isprozivao onog... Dratera, dvatera, pa on napisao, no Lifer me prozivao u klipu. Ja ga nisam ni spomenuo. Izvinjavam se ko Đilas. Jesi kašljao danima neki katran, da i katran i povraćao šlajam i sve u isto vreme. Ne zna se ko je pokvarenije, ko kitnikeš. Kitnikeže. Stangel izgleda kao crnački pimpovi sa vest. Jo. Ba. Pimpi Dračevo. Dračevo samo krompir i crni luk, tamo ništa. Krompir sadam, pari vadam. Kad dođe do pički jezik, kare je univerzalan kao i tvoj jebački barčonik. West Coast.
Bas kat, nikad. Nikad. Hercule Poirot, ne znam ni ko je to što je najgore. Da si rekao Bata Stojković, ajde. To bi već skonzo. Au, mame, ti ga nabijem sad. Mosara, što si mene navuk ovako da pucam sad? Što sam sad? Mnogo loše utičeš na okolinu. Sad sam skonto. Station, milk. Dobro, ja sam... Kaj je pato tode u pičku mater? Jebote, fater. Futa. Sad se gledeš na donji lambar mi leže. Dobro, ja ću na ovaj. Da, da. Brzo ću odide lagano ću odide. Evo, ovo, kad poradimo ovu i prošlu mapu, pogotovo što nam je puko Steam, lagano. Nego ovo mnogo troši u piču. Veže ko su ponitelj, pa nemam nešto previše za ponitelj. A, sa shaderima, nisam, ovo su default, nisam ja ovo ni pravio, brate. Ovo ti je, brate, što je ovaj ubacio. Nego je noć... Kad vidim shader i sajt, onaj njihov, nije mi dobro. I meni, zato nisam ni skinuo dan da se našao torrenta neki. Da ovakvu rusku igru s krnavim takvim shaderima... Bilo bi sramota. Još kad bi ti rekao da SnowRunner ima... pack za pomoć Ukrajini. A nisi... Rekao si već. Nisi čuo za ovo. Znači, raspoloženje mi se snizilo. Pa tati, znaš, to viš da firma nešto mulja, nešto... Kao Streamlabs, ono, znaš. Nešto su mazgovi. 239 korisnika gleda Angela, mnogo će da se usreće. Kralju Petar, živio ti Đorđe, pusti vojsko da kroz Bosnu prođe. Mogli su tebe da izaberu da budeš Leon za Rezidivle, pravi si maneken. Uf, maneken ko... Ko što su ljudi izgledali 40-ih godina. Čovjek sa... Mlad dečko sa 20 godina izgleda kod ima 40. E tako. Bore na licu sa 20 godina. E tako. Pa isto ko ovi u krnjači. A njima je od... Od što puderiš u nos i od... Ovoga. Od džubreta. Dobro, da. I od Nadinog džempera. Možeš da kampuješ sa familijom u Nadinom džemperu. I fiće možda stane. Izgledaš kao daleki rođak Salvadora Dalija s AliExpressa. Pitao se šta misliš o LGBT-u. Pravi srednjovjekovni ratnik Marko Kraljević, što to? Šta? Šta? Šta si rekao? Pita te, Bogdan, šta misliš o LGBT-u? A gde nalaziš ova pitanja, sve nešto... Sve nešto škatljivo. Ja bih lepo rekao, ali ajde neću zbog... Zbog prava YouTube-a i... Mosar da ne bi nešto zakačio. Da ne zakačim neki sifis. To će da se... Raspravljam na V-kontakte. Tako je. Tamo izgleda najbolje. Tako je, uf, tamo jedino jeste mjesto. Kada prodajem semenke kudino univerzalne. Semenke, kikiriki, boza, limunada. Taze kod čika laze. Mogu li da reklamiraš kosmodisk? E, da. U skladu s mojim... Ne, moja kičma ima 90 godina, ja imam 19, tako da može. Okačim titinu sliku i samo otkad nosim ovaj kosmodisk leđa, mene više ne bole. Onaj iz policijske stanice. E, prvi labor bilo gotov. Kako ti ideš od ovog drugog, kako napreduje posao? Pa ide nekako, jezda je sporio sa ovim teretom, ali ide, ajde. Dobro, mislim o našoj pravostnoj braći Ukrajincima i našoj... Braćim s druge strane, Drine.
Ja nisam nacionalista, ja sam čovjek komunista široke pogleda, ali naravno ima izuzetaka. Guraj! Let's go, G2. Ja bi zove bilo malo... Jel ovo mi je sa voice changerom i prkovi? Ovo je bilo malo provokativno da mene prca velok sam malo, a? Ne, čini ti se. Jel je velok se, ti to mene malo mi ga mećeš. Ja sam svog unuka izlečila, a Boga mi je oženila, uf. Ja unuke neću da dočekam sa... sa ovim kostima. Meni bi se koske raspale na... Ne, neću, ajde, nešto. Ne. Meni bi se koske raspale prve brašne noći još, ali... Ajde da ne... Samo vrh onako čisto, znaš da sam tu. Onako do, samo glavić. Do 7 santima, to nije silovanje. Samo glavić, onaj deo sa kačketom. Marama još nije ušla. Jebem li ti ovaj bacu pičku basa. Samo ono koliko baca senku, jel? Ako je ona mačka za Miju koštao 37, koliko je ovaj koštao? Koja mačka za Miju? Koji je ovaj? Ne mačka za Miju, nego Mija je mačka, ali dobro. Da, onaj... Sa kostima hoćeš, ali nećeš i sa brkovima. Brkovi kao... kao suvenir ima dosta, onako u grobu kostur sa brkovima. Radoš Brajić pre ženi bez sa spasom, ne? U dlaka sporu. Pre nego što krene da mi vadi sekiru ispod jastuka. Ako ja ću da umrem, umrećeš i ti! Uš, najke što imaš kovačku ruku. Šta da radim? Veloksa te je pošteno prcnuo, ne vadi. Jes. I to kaže Jotaro, a Jotaro sad kad krene... Dobi ja. Dobi. Evo ga. Jel treba još jedna tura? Dobro, Jotaro možda se ljuti zbog Kurilskih ostrva tamo. Ono što su im uzeli 45. Pa nema gde da lovi jegulje za... Me pita Smoatana se da li treba se nacrta gruni straven brkovi na ploču. To pod obavezno. DE SAM DOŠO! JAO MAJKU MI JEBO TI U PIČ... A ne, šta je bro, brati? JAO ARANđELE NABIŠ MA KURAC. Šta mi angelovi roditelji kad vide šta Longum piše u četu? Ja sam prso, a ne... Sada gleda bro neko tvojih ovo. Fun fact, Angela je malo prepio rakiju iz flaše od 2 litra, tačno. Pa vidi šta piše, piše dobra voda, ali nije voda, no rakija. Dobro, mislio sam da ovo je brka Mija, pa... Ima nešto sa razlikujem, ovako, obrve. Što bi rekao živi. Ajde, mame ti ga na... A, gleda bro neko tvojih ovo. Ma deo ne. Koje? Stream? Da bo. Ma šta će ja gledaju? Gledaju me uživo svakog dana i to im je dosta. To. Da gledaju zabranu bi Angel dobio. Ma jok. Moji su ti... To bi roditeljsku zabranu. Moji su ti moderni, nema frke. Da ne kažem... Struna gramen. Jel mogu si istog lumber mila da natrpam drva? Ili hoćeš ti taj zadnji? Usuri nije zadnji, ne znam. Ja mislim da jeste zadnji, ja ću lagano. Najkad nešto si mi se zapustio. Ja ću ovaj zadnji voditi prvo. I šta ja da radim, da ti držim sveću? Isto vodi program. A program? Moja majka prati tvoje kasove.
A ono gde... Verovatno ono gde pravi hodog pa kaže... Džoke, one variš. Angel tip koji susedima kreše žene dok su na poslu, uf, sigurno. A što bi se ovde usrećio takvih komši i komšinica, sigurno. Kaže, otvaro, neki bledunjovi Rusi su mi ukrali jagulje iz magacina, a pirinač mi nisu dirali. Pirinač. Da se koristi u Dirty Old Guno. Drži gledano streamu full, uf, ako ja držim, kako ga držim, tako izgleda. Pa zavi što sam ja tebe pozvao. Što si lep. Da, naravno. Ne odim ja njega što je lep, nego što je pametan. Da, da. Sigurno. Tu ti izrode, kaže Zakija. Kreši i kad nisu na poslu. Gledaš to namješta na poslu, pa... Kad mnogo gledaš ili u Čvorovića, to je posledica. A to voli baš Češelj, onaj mali. Mali nije, ali otaman. Zašto se Češeljaš? Ne, grozna navika mi je postala da se... Da se tarem stalno. Šta je bre u pičku? Ti se onda vratio opet ovo? Kao što je Mosar mogao da šmrče onaj kurac prazan, tako se ja Češeljam na prazno, eto. Tada radi majko. Ja šprčem ja prazno, ja šprčem sa gljivicama, mislim sa što nagrebem s kurcem. Sa aromama. Ma onaj kurac što ti mi je uzelo, ono, u onaj pampur, onaj... A, ono sranje, da. Ono sranje, da. Eko ti kažeš to njuši ovo kad očešem jaja. Ne, ne, rana to je... Primarno. Meso nam je primarno. Angel, ja odglumim Mosarov lik. Tik. Ne znam, ne znam. Još uvijek sam... još uvijek učim. Angel ode kod komšinice te počne prangijati. Aranđel u stvari komšinica koju kecaju. Pa, da zna sa kakvim komšilukom živim i jeste, prcaju me. Da li si ikada jurio podstanara do aerodroma? Da, da, sa sve džukelom onako po ulici dok se valjam. Evo imam tri džukele, da. Vežem ih. Tebi vežem oko vrata povodac pa da me buku. Dobro je samo da brisneš. Biće i to, samo problem je što Discord ne hvata te niskofrekventne, ta niskofrekventna pucanja kurca. Ali valja ću ja se čuti. Soposne frekvencije. To mora prirodno da te uvati, pa da. Ko što me u škole uvatilo. Angele, daj nam 360. Da. A, sobu da snimiš. Sobu? Da. Evo, room tour uživo. Evo, ovde kao što vidite imate staru makedonsku zastavu, ovde policu sa Sony Kecom, sa telefonom, sa televizorom. Ovde dole ima VHS, DVD, Xbox i još jedan Sony Kec. Ovde printer, evo, mora da ima Miljan na njemu svakako. Miljan? O, Miljan. Ovde James Bond, naravno, Sean Connery. Ovde šta krevet i šmajser iznad kreveta da mogu mirno da spavam. Krevet i pičvajz na stolu. I naravno, jugoslovenska zastava i Tito. Eto. A setup... drugi put. Kad budeš malo prepoznati. Kad budem prepoznati da se ne brukam sad. Angle, prodirajte jednom žuto dupe britel. Biti dupe brita! Angle, mi liči nekog lika iz filmu, samo onoga se setim na koga. Pa i ja ličim. Ličim na... Pojma nam, neka mešavina, sigurno. Sean Connery. Sean Connery. Bogdane, nemoj. Rumenka, u sve mi direj, ali u zavičaj nemoj. Neka, neka. Taman su nam izbori na 9. maju, pa će da bude 45. Čekaj, bre, koja bre to zastava iza od... Ovo? Da. Ovo ti je najstarija makedonska zastava zabeležena. Pa kada je menjano?
Naravno, promenili 91. kad smo se odcepili od SFRJ, bilo je 3-4 godine, naravno ove proevropske gnjide, promenili u ovaj ventilator što imamo danas. Ventilator? Pa majke mi ventilator! Ovo vidi, ovo je pravo sunce, a ne ono osam onih kuraca. Čekaj bre, ali liči, znaš na što mi liči bre ovo sad zastava? Na onu japansku iz drugog svjetskog rata, samo što je ona crno-bela, da, ovo je... Da, pa ovo... Znaš šta kažu kad hoće da nas jebu? Kažu mi smo ukrali dizajn njihov, jebo te... Od Japanaca? Da, da. Jotaro je šuo, Aranđel ti ukrao... Na ljubu moljca. To. Je li iza makedonske zastave kriješ neku drugu plavo-belu zastavu? Uff, ne. Ne. Sad da niješ plavo-žutu. Ne znam šta je gore, ne znam. Haris Džinović, možda. Da metnem šešir, možda. Kalauz iz pljačka trećeg reka. A čega su to zastavu rosili ovi vitezovi? Za viteze ne znam, ali verovatno ako je, ako je Aleksandar nosio, što... Pa to ne znam vitezo. Kako... To je malo glupo, kako se čukamo u grudi za nešto što se desilo pre 2000 godina. A ne znamo da li je stvarno tako. Pa tako, svi se mi čukamo za nešto što se ne zna. Da, da. To nam je zajedničko. A veze nije imalo, tad nisu ni države postojale, nego samo ko plemena su bile. Regioni. Pređeno, maturi. Znači, evo koliko je, 49 minuta, nije ni 50 minuta. Ujevo te, ja rekao sat. Kjerkiju, idemo sljedeći odmah. Da nije možda i za te neka zastava federacije. Nema, sad sam, juče sam poručio sovjetsku zastavu. Opa. To ćemo onda kod smisera. Gdje ovaj Lone Gu ništa ne piše od crkva? Lonže! Lonže ima da se pojavi ako nešto sjebete, ne brinite. Aranđele Golubovicu junior, imaš poruku na pager, dođite brzo, hitno, malina. Jel me to nešto prcomoljiti ili ste stvarno neku poruku pustili? Da dođeš po neke maline. Znači, continue, idemo. Ne! Main menu. Main menu. I sad amatori, treća mapa. Pa ja bi opet, što se kaže... Šta mi je s rukama, gledaj! Kraz, a? Ne znam, imam neki problem, mnogo mi se ruke tresu. Pa, to je živci. Živci su vam popustili. Pa ti nisi normalan. A ne, bez zajebancije, gledaj. Ti je bemligao. Ne, šalu na stranu, stvarno mi se tresu, ne znam koji kurac. Jebote, nisam jeo ko zna koliko sati moguće da odgladim. Bravo, večer. Bravo za mene. Čekaj bre, što ti ono... nije, ne u mapu bre. Treću. Čekaj bre, nisam stisnuo još. I ti nisi ni ušao. Kako nisam ušao? Nisi. Šta pričaš bre? Ja, čekaj, jesi ti mene, a ti opet treba me zoveš, ja, brate. A jebem ti koja je jebada. Gde ne si potomak na Goce Delčev, po Brkovi da. Vidi sad nemam za ovo. Pankričaru, znaš da je moguće? Cele noći nisam spavao, to me želudac mučio. Te problem se zove alkohol. Da, šta? Dobro me podsjeti da... Šta se zove? Alkohol. A što bre nisi ti... Mozdor je sit, zato se nje trese. Pa to jeste. E pa to, gladi mi se trese. Tresu ruke, bre, tau! Kaže da se... Jebo me tata, kad sam... Zaboravim da jedem. A to tebi... Jel se tebi ikad desilo da zaboraviš da jedeš? Ne. Tamam posla. Uge. Trgni govova, molim te! Ništa, ništa. Dobro će paš. Neće mi se skloni ovo. Aha. Uka. Znači ovo sve... Aku, aku. Može li? Može, može daj. Connecting to game. Hipoglikemija. Šta je to jebote? Hipoglikemija. Hipoglikemija, to je vrate... Kad... Ne znam, to je neka hemija, nešto.
Mora da nije Parkinsova ko Hitler što je trzao jednom rukom pre smrti. Mare! Ma gdje brko piješ rakiju iz plastike tako na cug? Ne. On zaboravio da je već jeo pet puta, a boli njega napunio i gronik i stomak. Normalno. Idemo redovno ja B pointe ti... Ajde. Ili ćemo, ne, aj ovako, Mahtori. E. U stvari, ajde, može, može. Ti ove bliže tebi, ja ću ove dalje ovo dole. Znači ti ove gornje, ja ću dolje. Idem skroz okolo da me Bog zaboravi. I Bog me zaporavlje, sa petece pokide. Što je mišljen? Opet dva lamba bila dobro. O, isti kurac. I posljednja sveća, polako se gasi. Ne, ble! Dok mi mladost prolazi. Jo, prca me ovaj marker. Mako! Ovo je me jebe, jebe me bez kurca! Ovo je Elveš me jebe, jebe me bez kurca me jebe! Jel bi probao ukin pasulj ili nadim kupus? Pre bi bacio peglu. Ja bi pre ukin pasulj, majke. Ne, ne, ukin pasulj je valjda super. Obrnuto, ne, ne, uka kupusa nada pasulj. Pre bi, brate, bilo šta od uke, pre bi ukin kurac probao nego... Treba da jedeš više, će te oduva vetar, sine. Ja šta god jeo, ne jeo ukucano 55 kila koeksterom. Čuti, to ti je dobro. Ništa ne pomaže. To je dobro. Za neko čudo radi mi mentalobolizam, ali... To je odlično si. Pa pojačaj ga, majke, ili ti ga steram, vidi. Ne mogu čujem taj zvuk. Kako bi uz vas dvojicu maljavi poklopio jedan čelavi čelosav sa zastavom Vizantijske Bosne u pozadini. Ko to kaže? DS. DS. Strašno, strašno. Duletova stopala, ne! Znači ništa Duletovo, ništa. Kako mi da na kurac, kako bi ga šutirao usta Džonom? Gazio bi ga... Koga? Duleta. Šli mi na kurac kako samo nešto ume da sere. A, Ramadanija? Da. Alo, sine moji. Samo nešto ume da Kenja da dirigira ko šef neki. Kako je bilo, Johnny, si lupio cajpera malo? A šta je bilo s Milicom, nešto... Jel ga šupirala? Jebala ga Milica, više mi na kurac, brate. I on je ovaj... Pita da se jel bi pre polizao Nadino bradavicu ili krno jezik između posljednog guzova dok je u gaćama? Debra, jel mi veruješ? Bilo šta, od svih tamo onih nakaza. Bilo šta, a da nije Nada. Znači, pre bi lizo, ukine prepone. Evo te, Armando bi guzove lizo. Gde je svaki Pakistanac i... bilo koji čovjek sa dalekog istoka trpao ovoga... Sa bliskog? Mongoloida. Sa bliskog i sa dalekog istoka. I sa istočnog istoka. Ma begaj u kuraca je. Znači, ovo je više pitanje šta je gore. Najugavnije stvorenje koje sam vidio ono posljednjih mnogo godina. Čekaj šta, u podcastu uskoro, nemoj... Ako mene ukrste u podcastu sa gore napomenetim čovekom, biće pičvajs. Biće pičvajs, bitan! Dući Ramadani grozan pas, ne, ide mi na kurac kako samo nešto ume da priča ovima. Jednog dana pljuje ove što im gradi, drugog dana mučenici. A Pocko? Pocko je manje više. Jel voliš ti da jedeš? A jel voliš ti da ovo ono? Jel voliš da jedeš Nadin kupus? Pi! Ovo je klinac, zato je hete Duleta nekom za priču, ma...
Ali, ne, ne, ja kao da pričam o ulozi, razumeš, kao film. Moda snimim puća i jebe, ti sve pričko. Kao na primjer što hejtujem Sašinu taštu iz Boljeg života, jer je Aspida u seriji. Ja ne govorim za uživo, tako i ovde. A ti hejtuješ Duleta kao lika, kao... Kao lika, jes. Da, kao lika iz Kafe Zaleta, da. Ne kao... Ili za makedonsko tržište, to je još onaj lukat da vežemo ovde, ono. Ili ono kad kesu za džubre vežeš, pa... Ali ja hejtujem Nadu ne kao lika iz Kafe Zaleta, ja hejtujem kao pojavu, razumeš. Kao da. Biće koje postoji i diše isti vazduh koji ja dišem, a ne bi trebalo da diše isti vazduh koji ja dišem, razumeš? Zagađuje mi ga. Majmunka poremećena, debela kurva, mršu pičku, materku bi zgazio. Droca poremećena, štrokava. Viš ćeo ti komšinica, evo. Uzmeš pušku da je ubiješ pa da je odrobijem jedno 12 godina, izađe ko čovjek. Ne! Ma koji 12 godina, što kaže Lister, za 3 mjeseca bi izašao. Zna, donese toliko govana da zapali se kuće, brate, od džubreta, razumeš? I da zahvati i tvoju. Da Duka povraća, pa onda to je... Kad Duka, brate, povraća, onda šta... A Uka koji u dvorištu ima buđav karton, ono smrdi 6 blokova dalje. Kad on povraća od ove, pa onda sad ti vidiš šta je. A šta je bazilo kod nje toliko? Kanalizacija puna govana, nema vode ili... Ma usmrdilo se, bre... Rekla da je bila poplava pa se sve ukiselilo. Ma tebe usmrdilo se neka hrana, viš da vam samo trpa, brate, ono, džubre, gde stigne, brate. Pa ja skuvala pasulju, ostavila ga tamo i natrpala nove hrane, pek. Bre, kreten materi, bre. Još pazi! Što je drska bre, što je bezobrazna, razumeš? To mi ide da, na kurac. Da, pa Prcko je pita, jel su ti mene druge dve suve pune ova kravetina, kaže, ti mene mrziš, jebote. Viši kako bi zviznao šamančinu, brate, obrnuo bi joj glavu, onu smrdljivu, pokvarenu, debelu, gadnu. Verujem da bi loš mi nekom prilikom, ali neće pred kamerama. Pa neće i meni žao njega kad, što ima posao sa manjikom, brate. Ja. Baš mi, bukvalno mi žao čovjeka. Ko je njega, brate, s kim je on imao posla celo djetinjstvo, jebe. I posle što pije, pa verovatno... Znaš šta mi idu na kurac, brate, obojica, brate, i Dule i Prcko, znaš šta... Dule ne, zato što Dule to nije radio, ali Prcko mi ide na kurac. A? Što kao priča s Nadom, kao sa normalnom ženom, Bakanado, kako ste Bakanado, znaš. Da. Nije ona Bakanada, to je mentolka matura, znači pitaš kako si gremlinu ogavni ubuđali, razumeš, tako se... Da, i to je mene bilo malo čudno, da nije ništa rekao. Kako ste, Bakanado? Možeš pričati s njom, brate, nije... Prijuš je film za takvu vešticu, da. Pa to, te glumiš na silu kao nešto da je ono, da je sve normalno, sve u redu. Ništa u redu. Da mi se ukradeš Nadi kutiju, ju. Da, ono što ima ogradu, onaj kauč crveni. A kad kaže... Ja ovako mršava dupetom oborila čunak. Čine, glavu bi ti oborio. Ne, neke baca kao neke fore, kao to je nešto... Mislim da je samo njoj to zanimljivo što priča, kao. Leži tamo onoj gomili džubreta tamo, koti se sa miševima. Ja, sve je Armando, brate, Armando je gadan, brate, ali on je bar je... Pa šte da kezi, bar se sklanja, znaš, viš da je... Ne. Jadan. A ovo, brate, bezobrazna, drska, brate. Da. Najgadnijim stvorenjem što znači, mi je znači, žena od 70 godina kaže sinu, boli me kurac za tvoje cijelo i došao da joj pomaže. To samo da zgaziš i u kurac. Što kažeš, vazduh ti uzima. I ona iz zaklopače što drži patke u kući, brate. Ono biće, ono, jusi. Angel bi bilo lišće dodatak u Kafe Zale ekipu, ali ono iz 2022. E, ne znam, tad nisam pratio šta se dešavalo. A to je bio Ilija Bokser, bio Draško... Ja sam počeo da pratim nešto ranije, pre nego što su počeli Shakiri da ga rade, ono... Da, i od tad moj ćale počeo da prati, koji je i Kevu zarazio, pa jedno džutir obavezno gledaju svaki dan. Pa i Cogov ćale isto, i Keva. Znači, ne... Strašno, ne propustaju. Nada Kalašpira. Nada Rupica, Nada Rupčaga, sine. Nada krater, onaj Kilimandžaro je.
Rupica, rupica bila sa 12. Ja sam napravio pauzu, kakvi su sada klipovi? Pa, su onako. Ma nije loše, nije loše. Ja nisam nešto gledao. Sad nije loše, od kad prave kod ovih cigana ove kuće i to, nisu loše. Ovi bar ne krše tamo, ne seru po ćoškovima. A ne gurbetsko-kineski da slušamo. Šta je? Da, sam ja kreten, retardirani sad, jebo me. Da se tamo migolje da proizvode kineske zvukove, one... O, da, bilo je zanimljivo, bilo, mislim, kod ažbije i sve, kad se svađuje dve, kad krešte. Na gurbetsko-kineski, da. A, še da hoća! Onaj zaklopač je još gora. Pa, njoj je seru patke po krevetu, kokoške po zidovima. Sire, ona je gora zato što je mlađa, razumeš? Ajde, ovo kažeš, matura je pa sa svojih 200 godina, mislim... Pogubila može, se. Pa, da, ajde, da može se vadi na to, vrat. A ovo u najboljim godinama, vrat, ono, drži patke u sobi. Bože me, sakloni, jer... I traži pare za čumezinu. Zamislim Valentina i Nada se sretno negde, kamene da upozna kume. Uf. Još ga ova pita kako je snajka. Zjebote, kad je kameni pobegao od one, viš koliko je ono štrokevo je. A kameni koji se ne kupa nikad. Vrate. Jebem li ti muku ti. A zbije meni odat nešto, on je toliko poštio. Pa brate, znaš zašto? Zašto je čista, realno je čista. Brate. Održava onu kuću, ko? Brate, do jaja. Ko? Na zmija. Aha, ne na zmija, zato je dobro, da, da, da. Kao da najnormalniji naš. Da. Zato i ne pušta ove indijance kod nje. Da, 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 pa. To i rekao. Begaj, mori! Marš, maj, aj, marš, maj, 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 Majdanpek. Ko Zoki ima šest rečenica u istoriji. Dragi crni treba da dođe na građevinu i da osudi... Ne, njega treba da zovu zale, ja mislim. Definitivno... A on je više za poljoprivredu, on nije, ne znam koliko se on razume u građevinu. Ne, ne, duše, radi on sve to. Da uzme na kacijendi da sadi nešto. Može. To bi bilo zanimljivo, da, dobra ideja. Uklopio bi se ko Zeka, taman su... Iste figure negde, otprilike. Uhuhuhu, kamionček, šta je ono? Nadri Valentina makaze bi bile top. Juh, sine, daži mi se, gadi mi se pomisao na ono biće. Ide bre, mosere, idemo na isti watch point. Ne vezu, imaš kamionč ovdje? Mhm, Doba jebo. Mi! Eto. Sad ću se vrnem u ragažu da tovarim drva. Šta je ovo ja? Održava li je baš bezobrazne, samo traži da je se radi u kući za džabe kod da su joj dužni nešto. Pa, sim, šta ti kaš? Šta da radi majko? Šta da radi majko? Šta da radi majko? Uvidi traktor je, evo te! Agnje pasna. Matori, aaa! Matori! Malte ne. Malte ne me slači pogledom. Matori. Dobro. Cure, gospodi žitotorta miluj. Gospodi po propan butan. Old dirty grandman dirty milk share along jegulja. Nemoj, nemoj slike da mi stvaraš. Nemoj. Ali je taro kujo. Za šuljeve, kao, mi to rešavamo jeguljama. Jebem li te, ludoge? Isidor, ma vidi ti ove brčine.
namašćene, kako se zove, ekscentričnim uljem sa ukine krohnice. A ovako, matori moji predragi i nenadi. Znači, Long Station, Lumber Mill. Jel' tako? Znači, gornji Long Station za gornji Lumber Mill, donji Long Station za donji Lumber Mill. Koji hoćeš, gornji ili donji? Koji vataš? Čekaj, jebo me, doravi tada. Pogubi se, jebote. Znači, gornji za gornji, donji za donji. Aj, ovo pa... Šta radim, nabijem me na kurac. A? Ovo pa ovo. Šta? Ovako ću. Log Station... Ne znam jel vidiš. Čekaj, čekaj. Ovo je dole, a pošto jel nema... Ko je bre dole? Čekaj, ne razumijem šta ću pokazati. Ne vidim. Gde si ti kod mene? Pre... Da, da. Do, taj na mapu otvore. Ok, taj Log Station i onda gde ideš... I onaj gore, mil. Ovaj skroz u kraj, skroz... Da, ono, na ćošku. Dobro, dobro. Onda ja ću donje da te... Malo dalje od... Malo čekaj, dalje, pripiša mi se. Jel smijem da idem da pišem? Ajde, ali boj da ideš do kioska da kupuješ ništa. Hvala, majko. Šaj se, ide. Ide da piše. Šta da radim, majko? Znaš kako kaže Pantić? Ne, malo sutra. E, tako i ja sad. Rotkve struga ne! Gde se toga sjeti slučaj? E, bolj da ti ne kažem gde se toga sjeti. I ko me na to podsjeti u kom kontekstu. Onda stvarno izgleda bolje. Da ćemo spermu! Daj alimentaciju! Rotkve struga ne! Jebote, ko je bolest tu piško. Šta će meni sperma? Zaštićena ja, postavlja. Ovo ti je dojedra bi... Daš? Samo sa bogama napred. Ono mu preseda... Bože, sačuvaj, daleko bilo. U svakom filmu mu preseda, gdje god da se pojavi gledaj. Yeah. Bogati. Nisam ni otišao, gdje da drkam? Čekaj. Pa ide, šoraj bre. Pa zauzeto, čovječe. A, rekao, ušao. I ti slušaj utakmicu i prenosi mi, ja idem do WC-a, a malo sutra, tako i sada. Pita Jane, ovo je Makedonac, jeste, jeste. Makedonac. Makedonsko devojče. Jao, gdje si mi se tu nacrtao mosare? Gdje? Ništa, ništa. Što te kulje, bre, tamo? Što je ovo, a Log Station, aj. Što te krke, bre, tamo? Ja mislim da Nada ima dlake oko broja, ja, nemoj ljubiti. Nemoj, nemoj da stvaraš slike. Ne želim da, mislim, ja sad mogu. O njenim belim, ja rećim dlakama oko bradavice. Kozim. Ja ne znam ko je Nada, možda neko im pojasni. Iz kafe zaleta, brate, keva od Miloša Influencera. Opet otključena vrata ostavljate. Je stvarno će neko da vam ukrade ovog persijanca. Što vas ko Bog jednom
Ne opljačkaj ga, a ja da se smirim. Pomiki vam ga, šašovi bezobrazne! Kako sam se usro od kamionđerskog kola dok sam igrao SnowRunner. Jedno od 30 puta mi je na repeat bilo. A, mnogo dobro paše u struji. Da. Ne znam kako da objasnim, nekako... Da li zbog kamionđija, pošto sam već tamo video, pa mi je ovom asocijacija kamion. A to je i u Balkanskom špijunu isto to kolo. Da. Kakav je po vama Beci majstor? Kao majstor može da prođe. Šta? Besim. A Besim bre? Ma bre, svaka... Kao majstor okej. Okay. Svaka čast što se tiče toga. Mlje! Jo majku ti jebe matori. Ne tebi, nego kažem... Što mene da vataju. Znaš ti ko je ovde, brate, kao... Šta? Ovde ne može se prođe, brate. Gde? Nemoj da me plašiš, čekaj, gde? Čekaj, proću da ovako nešto. Jo, majko. Čekaj, gde si? Jo, majka! Šta nisi? Ma sad ću joj na put, pa ću ovde nešto im kako ću, nema pojma ja. Aha. Ništa, dolje, rešao ništa, samo ti piči gore rešao, ja ću dolje. E, treba se uzove long, jebo me. Jooo. Medium. Šta mislite koliko su teške Nadine butine i da li bi mogli da ih... Pide bre, sine bre, jebote bre, kupi to bro. Daj bre, velog sam bre, čovječe bre, ono, prestat ću da uzivam hranu, da konzumiram uopšte bre. Puj, jebote, Nadine. Jel toliko ozbiljno? Kad krene sad ko uka, što smo pasulj da... Si bre, isporačat ću bre... Šlajam. Čajzi. Fušaga. Zato jedino piramide se nisu raspale što je on pravio. Ko se radimo do pola? A je besiv Egipćanin. Da. Ko se radimo do pola? A u pelenama živi, u pelenama. Ceo da na građavini. To će ti na pola sata. Napravimo ko blik blata. Debra, čujemo se posle. Neka prvi zapre hose. Ja sam bez imaka sultan od Brune. Zato zapne, ko se sine čmar. Da. Rešit ću ti tebra 1000 problem. Ha, jau. Jako mi je stalo da ti uzmem ki. A, jau. Prodat ću ti cement i poneku fint. Da, jau. Ajde, sine, možda bude malo jebenije u pičku materinu brendio. Jebala ga X5-ka što je prodao mamicom u prevarantsku. Zajebo se. Znao sam odmah kad je krenuo da Kenja, dok su sedeli u onoj sobi tamo na kacijendi. Nema ja što da... Brat, ja nemam što da krijem. Kažu, videli BMW iza pa... Pička ti materina. Sve se mislim, da li uzmem ovu debelu torbetinu pa da te... Opaučim njome ili da te ljuljnem ovom stolicom. Što bi rekla Riska Buksa. Ja sam sad zaglavio, ne znam kako sam se zaglavio i ošto sam se zaglavio. Jo, treba da te vadim iz govana. Na kiki. Veloksa, ja više ne smijem da čitam ovo, da ne bi Mosar bljucnuo. Isporazit ću se po mikrofonu Veloksa, a Grota. Grota Dular. On ima 50 godine. Besima sjebala X5-ica ovamo, hoće mu se da mu šalju pare za kuću, a ovamo fura... Pe X5, mrštička ti materna zaguljena, burbecka, egipetska. Hreći se leva desna. To se mene, mislim, još, ako ja bi teo da mu napravi kuću, to da ne vrate. Ma vjerojatno i hoće nego sad kao fora. Našo pa zašo, ali ajde. Ne, napravit će sigurno jer oni prave pare od tog programa, naravno. To je veći pitchweight, jel? Iii, kako bi se sad zajebao da nisam pogledao mapu, sine?
opet bi krenuo ko prekjuče. Pa dobro je auto na kraju, je to šta je on brate izmuo s tim kolima, toliko živ nije polako. Šta radi, jebote moj stric tako što radi gips, uzima sve neke krševe pa ih rokne o banderu, padne mu ne znam gips tabla na auto pa da sjebe. To je inače. Pa zono Fiat 1300, Volkswagen karavan neki nešto, uvek tako. Pa to su kola za šljaku. A ovaj X, ovaj sigurno ne nosi gips table i one merde, ove, kako se zove, merdevine za gips, ove. Da mu napravio da mu Džohar razloči struju vodu da se krsti svako večer pre spavanja. Au brate, šta je ovo je? Pa će ovo da jebano u pičku materiju. Jebući je kao da si jeo luka, šta? Jebući je kako si jeo da luka, jer to mi kocka. Šta radiš, ne radiš ništa, tu samo gždereš. Kako mali zaguljenik. Jebući. Provokator. Dohranu. Jel voziš dohranu? Voziš dohranu da bi ubijao prašno u enemijima. Što kaže ovaj Tony Narkovan. A jede ko majmunu. Da, nema više dohrane, sine moj. A šta pojeo se? Pa dobro jede ko majmun. A on što bi slao Isidora. Kad su došli da im donesu hranu, ovaj... Kako se zove? Dule zeza Davora da je pravio glupost i... I samo Toni ispod čebete se javlja. A, sredeću ga ja posle. Da, ono, hoću ga nabodeš. Tako nešto, da. Jebe ti kakvi ludaci. Gdje si bući šta ima svaki klip u zadnjih 49 dana? Pa, a ja šta bučim. Ima inače? A šta ima? To kažem, kao da kad pusti drona, ono, Dule, ovaj, kopi mu dođe kod drona. I ovaj, Avaks. Avaks, da. Aha. Prozuji, programiran da pita jedno te isto i to i vrati se, ono, donese, ono. Sleti. Šta kažete na Nadine noge, da li su fermentisale do sad? Aj, vrate. Cela je fermentisala. Fragmentisala. Jede ko mećava. Ali ko majmun jede, ej. Kao baron onaj gurbenski ovaj, što kaže, ma to su moje, to je jedino što ima moja deca, to je moje, to su moje bogatstvo, znaš, prodaje neke fore. Ovo, deca gladna, deca gladna, brate, ono žderu maltir sa zidova, razumeš. A ovaj se kocka tamo loče pivo, jebala te, deca te jebala. Ja mislim pomeša. Ovo što donese, deci brašno donese onaj koks što šmrče. Bući 94. godište. Da! Kupio je dohranu, aaa! Da! Znači kad se potkoči... Da, te su ubiljava što te... Da, pa, ko Zoki isti to ja, malter. Pa ti nisi, ti si degenerik. Da. Ali bućine tange, jo. Ej, puh! Zavi se bući u tangama. Neću da zamišljam. Nek zamišlja Saša Matić, blago njemu. Pa kad ode da otkopčava
Onim jednim zubom kajš Toniju kad dođe. Klekne. Pa onim jednim zubom kao pajserom, razumeš? Zarađalo od gliba, ne? Počnalo mu podvuče od kajša. Poluga. Jebo me, čet da me jebo. Jo, daj, teraj ga, majku ti jebem, osta bez goriva, osta doh. Jebe me, kad kreće se malo da sviće jebem ti sve te jebo opučke. Dajde prvoj. Jel živote, zaključeni džogere. Dragi moj mostera, znaš... Ne sredi da sam ja stigao, a? Prevrnulo mi se ovo govno iza sa drvima. Aj, ja. Srećom pa nešto imam na sebi. To što imaš na sebi, to kuj da nemaš ništa. Zašto? Pa medium logove. Da li možda da vratiš? Ne mislim ništa loša, ali ovaj lik me podsjeća na Rockers Moravu. No šta loša, meni to imponuje. Imponuje te! Znaš kako ti imponuje. Ma nema frke, ja sam navikao na komplimente, samo bi... Dule, ja neću da pričam. Ja nisam taj čok. Jebalo te jedno drvo što mi ostala pozadnje. Dule Grota. Da pomognemo Dule Grota. Ajde, ajde, mrcino. Ajde, kad znaš da pričaš, uzmi mešaj malter. A znaš da podjebavaš, a? Da poveže. Treba još da ispitam da povežem. Au jebate vidio. U našeg rajka golema svirajka. U našeg rajka golema svirajka. Pa je da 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 na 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 na. Kako veš ide dalje? Pa je svaka cura... Ga vika da je malo svirka, da, da, da. Sjetio sam se. Ovako, fuel station... Jedeš malo, skidaš salo, meriš šta ti je ostalo. Čekaj, šta si ti rekao ti, koji ti teraš ovaj veši Lumberful? Gornja ovaj, desno skroz u ćošku. Zašto Angel stalno šmrka koja je radio belo? A mahinalno izgleda, opet mi procurio nos. Koji sam sad ja radio u pičku, brate? Koje? Mahinalno šmrktanje? Čekaj, Lumbermill, to je tvoj. Da. Ja sam se sad skroz pogubio tebe. Ne, nešto... Koji je moj u pičku? Log station... Curi dim iz nosa. Ja idem ovaj ovdje dole. A daj, tri poena! Medium log car... E, znaš što uradi sad, brad? Sad uzmiš jedan onaj veliki te, brad. Mm-hmm. Longa koji imaš, znak, a da ti nemaš, ja nemaš longa. A nema! Ništa, uzmi onu dvokraku, dvostruku prikolicu, to ti to tamo. Ima malo tu Milana Stankovića. Šta si rekao? Mislim, ja konjina ona galilejska, ona. Urabiješ me ti na kurac! Ujevo te, nestaje mi gore u čepi, da se refilom. Ujevo te, sve putevi blokirani ovdje. Zajebano u pičku. 147 litara. U našeg rajka, golema svi... A šta broj s ovim poluprikolicama, nemam ništa. U, srećio sam se baš. Koji kurac?
Ја може овој B131 да тера дрва, пошто видим да е нешто затворен. Кој? Зашто ги имам комедија покинат? Да. Не буде тоа. Сега. Почат. Добро ќе ме пусти. Се не знам после да бидам. Кај бро, пичку матери? Jebem li ti, gde je ovo što piše, bre, Kamaz? Eto. Ovako. Mosere, može jedan Luis. Koji je Luis? Valjda onaj pevač, nemam pojma. Dolaziš ti... Korak ti znam... Suzet sa tobom, toliko mi ulepša dan, da više ne znam ni saum, da možda nije u saum. U tvome oku, koliko traje ova noć, krv ti jebe. Slike su jasne, sestra će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitavati. Hej, dovoljno je to, bidu, da mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. 1, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, oborih igrata. Acab. Dovoljno je to, biđe, kar mi kažeš. Kakvi su ovije pičvajze ovde, be, što je ovo? Pičvajze. Ako umrem ja, zaplakat će grad, zaplakat će svi. Ali nećeš ti. Ujegot, ja sam mislio da će da ide ovo lakše malo. Zajebana priča, bratica. Nema leva bez butike. Nada bluje vaflu. Daj bre više ova noć nek. Ova noć bez tebe boli, boli ubija. Jel mislite da Nada ima kjerećeg kvrgu pa se zove? Pa ima neki kjerovi tamo ble u kući. Nada blur vaflu, jao, to je neka boleština bila sinonim za nešto gadno. Ne znam šta je, ali mora da je nešto gadno. Neemancipovana žena. A još sat vremena i to je to. No, kako sad treba završavam vrata? Ili još ovu mapu, kako? Ne, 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 može za sat vremena, kažem, nećemo igrati ovu mapu sat vremena, da završavamo brzo. Na, ne. Na! Uke i Nada kad se uvete pa Uki zabrekne kite pa se spoje kao kjerovi. Ima ova neke kjerove tamo u onom džubretu gdje nam spava, zato ih i drživa da je... Ugušila ih je džubretom, možda oni baš mirišu ono što smrdi nas na crkoti. To nešto i crkne tamo, sine, ono, pacov od 6 kila crkne i struli tamo, znaš. Šta tu? Ko mene se u kujni jedan otrovao, pa koliko je bazdio što je crkao jedan dan, a kod nje ne smijem da mislim. Zavi se ove njeni rasni, oni pacovi. Domaći. To, to. Ukršteni sa... kjerom. Upatilo kako... kako su radili kao krematorijum izgleda. A kada se zapali kuća da opet može da... ovaj, da se ona kremira unutra. Ona tad založi vatru izgleda, pa... tad se jedino ogreje. Ali kad Prcko pita u kuda dođu sutra kod Nade na kupus. Idu pička. A Uki nije dobro.
Na samom pomisao, naravno. Koji svakom normalnom čovjeku. Šta sam ja desni, jao majko, ovo su Lambermilovi jebote. Avo magarče. Ništa, ok, zajebao sam se. Izjebao sam se, babe. A ja sam više puta, ali... Dete pojeo pasom. Pita da se umeš da skineš mavenog Zdravku s Denko. Kako ne bi znao. Od Kupus misli na Raskupus ono pizdurinu Nade. Ha. No to. Dobro što se kuća zapalila pogore, da pogore nadine citrusi. Kada je ta kuća gorala? Znam da je davno bilo. Na 2009. Nije on snimak. I na snimku se vidi ona kurva i tamo loš miza. Još kaže na snimku kao ne znam šta je bilo, verovatno kaže je boler u fazonu. Da, lagano. A ono, vatrogasci nisu mogli od džubreta priđu da ugase kuću, znaš. Počeo je Angel da se treso. Ja redovno pucam, nego sad i javnost da vidi. To. Kako su ove crne mačke? Tačke, ovaj, tačke. Crvene tačke ovdje u reki. U reki, u reci, u... Ne da paziš na crne mačke, nego na crne tačke. Do Beograd imaš još tri crne tačke. Kakve vre mačke, Batatiko, ti znaš da ja ne sam sujeveran. Slušaj, ima gare. Ko je pa tvoj? Ujka! Lele, za koga sam ja uzeo Lux apartman? Celjaci. Koda su ovi čavke mozak popili. Oho, odavno sestriće! Koj, definitivno Žitko je naj... Šta, Žitko grmi. Kad ga lupi, vrati, pazi malo sestriće. Kad ga zalepi... Koji ti je rekao da se tako i... Na frakaš. Pa ti mi reče obokuj pevačku uniformu. Ne opet da mi se prevrne ovo! Žake. Paja ne voli kič. Na nivo. Imao jednu dudu. Voleo sam jednu dudu i hoću to i da se znaje. Stano, sine, Žak je original Leskovčanka, ono, u faci. Da. Znači, tačno... Da ne znamo, da prvi put vidim, rekao, ovo iz Leskovce, definitivno. I lična, ti si lična, za jakraciju u svileni organi. Lična Katarinu Živković i na jednu moju drugaricu iz Leskovaca. To jest ne na jednu, nego na tri, koje su isto dande. Svi su isti tamo, a? Svi su isti, nisu svi mislim, ali imaš tako neki, kako se kaže to, neki šablon. Da. Možeš da prepoznaš ovo. Pustim dobro, imaš ti, ono... prdima što imaš šablon u filmovima Živka Nikolića, tako da... I možda prepoznaš, brate, ženu koja je, mislim, nisu sve, jebi ga, ne vuku sve na isti fazon. Ali ima neka određena crta ovaj, za Užice, jebote. Za Užice. Da, video sam to kad su oni govnari skidali Titov spomenik. Video sam na tu liniju. Visoko inteligentno, ono, faca sve govori. Atanas, evo, facecam šuri, to je to.
Marke, dedo, Marke, zajebi me dedo s dinar. Dok popuši viršu, dok zabrljavi s viski, će mu da pare. Naravno će mu da, kad je još luđi od njega. Za toj govno koje pušiš, tvoja jadna majka prodaje... Šta je ono? Tvoja ujka prodaje paprike na pijaci 20 dinara. Pa da izvine, moja majka, toga turaš u usta kad je govno. Žak i Žitko originalne faci iz Leskovca. Žak je stvarno odatle, ali... Nije Žitko, nije, brani mi Brstina, nije. Žitko nije. Brstina kako ga skinuo, to je... Njemu svaka čast, kako glumi čovjek, rastura, bre. Vamo skinuo prosječnog čovjeka iz Banata u Rodama, a ovamo iz Leskovca, svaka mu čast. Ne znam šta je... Te... A čovjek tamo nema ni 40 godina kad se prvi put pojavi, a već je... Sredi proćelavi onako malo. Šta je ovo, bro, pičku, mate me? Idi bre, prepade me. Ne mogu da natovori, bre. Ne! Position ti... your track. Properly, šta je properly? Da ga pravilno parkiraš. Pa šta ako nije pravilno parkirano, šta jeste, majku li ti onu jebem? Vosere, šta misliš, koja je grafička bolja, RTX 4070 Super 12 GB ili RX 1900 GRE? Ne znam, ljubite, brate, nisam ovaj, nijednu AMD grafičku nisam nikad ono. A to je i pametno, ja kao što sam vidio, u životu neću da kupim AMD. Evo ga, jebote, kamion. Ne znam ko ima... Nisam čuo za to. Ja sam čuo, ali pazi, ja sam čuo pucaju driveri, ali na starim modelima, znači ne znam za ove nove. Ako neko ima iskustvo, nek napiše, ja stvarno... Ma što, što je... Da smo svu plaćali, sraćeo to lep ne bi mali ni za čips. I zem ti 2 dinara. Jel su oni tolike stips ili 2 dinara 99 su značile nešto? Pa ne, nego ili jedno i drugo? Ne, oni su stips, pa 2 dinara ti je ko možda sad 20 dinara, eto. A, 20. Znači oni su teške stipse, da. No, oni su, znači... Praznih džepova krenuli na put, jebote. Prase, jel ono bez nogu, a jes, neki go iščupao. Dalek put, narod gladan i tako je. Ono što čovjek Leskovački naučio iz Vojvodine, nevjerojatno kako je nabacio naglasno. Da, oni ovo. Da, te nas kutlaš. Ko ja mene platim? Usluge parking servisa. Pa sa koja sam u službe? Da me brijao, da li me šišao? Kad se uvati za pauka, ovaj vozi pa se vuče. Lele! Gavrilo, mnogo... Nemam sad, ali mogu ću da imam. Kako si bre čovek? Evo, ja sam čovek u džepu ima 1000 dinara, a ti mi tražiš 900. Ama tiho mi re čoveč, ja nemam vremena da špartam od Pirota da vranju i da pitam ko je koga zajebaja. Da je to zaboravio. Kako pizdi tamo na autoplacu. Šta bi, Aki, šta bi ti značilo, baći moj, pa povuku si poruku, ne vidim. Ne vidim šta bih ti trebalo. Beograđani, dedo, Beograđani. Ko je ovo će od nas? Pare, tato, ovo će pare. Lele, vrći me odmah u stajkovce. Samo što mu spomenuo pare odmah. A ovo neka, dosi ne, šaira neka prosim. Brate, daj neki dinar, brate, begaj bre. Begaj! Samo zatvori prozor. Neka taj cipela, zapakuj mi to. U njivu kad se iskalja nema da se primeti, sestriće. A Roki u kombiju, kad je seljak zadnji put menjao svećice, mamicu mu je
Ne može da upale. A da, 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 ovaj. Ujebo. Tu su mi jaki listeri. A kad sam bio u hotel Jugoslavije, na svadbi, odneli mi ganc nova 4 točka, sa 4 nove gume. I sa ko sa sve zihenadu. Tuj, čoveče, ova čoveče, daj da radimo. Pa radi me, koji ti brani? Pa, pa koji te sprečava? Za koje plaćam porez? Uzet ću litar bezvolan, poleću se pred skupštinu. Nikola Simić po meni, da Nikola Simić ima. Bosna je gdje lepša polovina, a lepša polovina, brate, doće sutra. Otišla drugim kursima. Da radimo, ne. Čoveče, da radimo! Ne, ma svi su moje stalni, nema što se priča. Dunja Činče, to je Majka Jana koja se tri puta pojavila u sporednim ulogama. Samo je, zgubilo na negdje još. U boljem životu. Koga? Gospodin Hađi Slavković sa kučetom, onaj, crnim. To je ona, majke ti. Da, da, i kad dođe tepih da kupi kineski, kad je Gigo ogledao. Jebo majku, pičku, brate, ja sad sam... Nikad ne bih prepoznao u životu, brate. Pa, po izgledu ni ja ne bih, nego po glasu, onako je... specifično. A verovatno je zvalio zato što je žena odatle, pa može da... da skine i akcent i sve kako treba. A ovdje glumi neku mega gospođu sa Kjerovs. Da, da, da. Pa šta ćete? Moramo da se šetamo kad nema nikoga. Čuvajte, Bobo, i nas čuvajte. Kad je Đoša spakuo autobus za Budimpeštu. Za ništa! Dve ćurke da mu ne poveriš, prijatelju. Kako to mislite, ovaj, kako to mislite šuta? Zalupan! Zalupan! Evo, pa vaš ovaj ga baš hvali. Pa mora ga hvali, koji će ga uzmi. Mora, no to ženje mora uvek da se hvali. U Tunguziju da nas pošalje. Majke, on pijan, lele teško mene. A tu ili si nesrećo? Kad se pobio s Tihomirom bez veze. Uzme da bije mačka jer ga prekida u reč. Ne uripuj mi u reč! Ne uripuj mi. Da to rekao? Da, da. Jeo. Šta je on? On je član filharmonije. Lele, sek ću ga tepam. Ne bre, dedo bre. Urbanistička muzika. A što je fina bila ona kompilacija od 8 sati. Stojković je na YouTube, ali YouTube mora da izvodi autorska prava. Za koga nikoga ne zavole, kurac. Malo, malo zašto RTS, ono, inače ne plaćamo... pretplatu, ne, taksu. Pazi, plaćaš taksu. Em plaćamo taksu za to sranje, koje ne gledam. Em, brate, reklame idu ko nenormalne. Em, a ti ništa još, ne uzimaš od toga. Em još ti lupaju copyrighte, bar da imam za džabe da gledam kada hoću. Ne, nego što. Ne. Znači, brate, ono, kriminal od TV-a jem. Jebote, RTS-u dupete, jebo. Strašno. Kad ih još razbaku u tobu, zabudim još, da. A još, maše s ruku i vika, ovaj, javite kad stignete da ne brinemo. Tato, nemoj više da piješ, molim te. Ja, majko ti je, čekaj. Kako ide kod tebe? Ovo je sporo, ali evo, doterao sam. Još koliko? Još 100 metara. Samo da mi se ne prevrne ovo na kraju. A ujebote, traktor te jebo, traktor da si traktor. Traktor voziš? A, da, dopunim ono sranje, ostaću bez goriva. Meni jebotovi kamioni ne troše gorivo. Ej, pičko bre, materinu lepo bre, brat.
A daj bre jebote ja bre. Gde mi je ovaj kuto sad? Ti i ja smo zveri, mi smo dva zvera. Kad odu kod mačka u kafani da jedu, prazni džepove. Kapuno volki račun! Dok smislim nešto. Ali, džomba kad mu Tihomir kaže anonimni poziv, ko je to? Anonimni poziv bre. Da. Koja budaletina. Jel me zez... Mosare... Šte? Fali mi jedan poen za ovaj lounger ovde. Majke ti. Da. Uzmi nešto lagano na tovari, samo bez prikolice. Ne znam jel može džip, ili bi samo dublja zaglibio bez veze. Da ma jo, kamionče, ali... Da ga vratim u garažu, ne. A? Čekaj, otkačit ću ovo, boli me kita samo da mi smeta. Ovo zadnje. Ne, ne, nemoj da vučeš, nemoj da se vraćaš peški u garažu, samo... Trailer ću da ostavim, boli me uvo, a na sebi imam ovo za mediju. Joj... Jebo te, traktor te jebo. Kaže diferencijal. Kaže popokate petlo. Ali kad prvi put odu kod Paja Troška, Tihomir izađe jer ga zove trajk, ovaj navali na domaću rakiju i vino. Lele, pa ovo je stipse na stipsu, će vidi koliko fali rakije. A ko je ovo, je njen specijalitet? Čekaj bre! Kad odu u kafane posle pola sata i ovo je opet pijan. Lele, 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 kad se opet natreska bre? Ova pljoska ovo lika za slona. Da mu odnesem slatko. Kaže čovjek što ne kupiš volan za igrice. A što je najgore ja imam nego... Ne znam kako funkcionišu driveri, jel tu išta promenjeno? Kupim kad budem... A znaš kao funkcioniš u driveri, mislim, ono, poznate marke podržavaju, prepoznate, pardon, marke podržavaju sve, ono, Logitech, možda ga gurneš u šta hoćeš, on će raditi. Ne znam, ovaj, šta još ima, ovaj, Razer da pravi, ne, tako ono. O jebote, traktor te jebo, jel ja orem zadnjim točkom, majku ti jebem ono u pičku. Znači, lok kiosk veće da uzmem drva, samo da ponovim, da se ne pobrkam za svaki slučaj. Što nije rakovica, bre, ovdje jebote? Kad se preukupe, bre, natreska. Razve, znaš ti, jeste ču rekao za traktor marke rakovica? Da, znam. Ovaj plavi. Znam. I pa i ovdje ih ima dan danas. Zna se, IMT crveni, onaj ili rakovica plavi. To, kako je to mašina bila jebote. A dok su valjale firme, naravno. Kad lupa glavu masal, Đoša se ženi, tras, ne udare toliko jako s glavu, ništa ne čujem bre. zaljubija se na prvi pogled, tras. Duda. Đošo, ako ono iz... Ako ispod onoj drvo nema ništa, ja ću se utepam. I ja, tras! Ba to, pa ti si željen. Jesam, ali ti ne si. Lele! Ovako samo mu glava iz zemlje viri. Zorka, dobar dan! Kad dođe ovaj, viri mu glava iz zemlje. Dobar dan! Chill. Jo, Churchill, gdje se sjetite replike, to je majestralno. Evo, neću vam čitam da mi imate. R kao Rikvert, A kao uspuh, J, jebem li ti sunce, Žarko? N, nula čoveka! Nula! To. Bravo. Dobro si se sjetio, dobro replike. Ne. Onda dođe ona... A taj čita s desna na levo. Onda dođe ova se tare, ovo je masa, ovo je masa. O masi od dasa da se tare, to. Vikala je ohoho, ale masa, ale dasa i drpali. To nije istina, gospodin komandir. Ova muškarac
kinula košulja. Ne, kako nešto, nešto tako je lupilo. Znači što tu tika ima valjda 27 godina, da. Ko? Tika špica. Majke ti, brate. Pa da, nešto manje od 30 ima, da. Idu pičku, ma. Ne, nije da nije da ni gleda tako, ali naravno... Ove dlake na licu uvijek više dodaju. Koje sad, da sklonim... Da sklonim ove brkove. Izgleda bi kod imam 14. Ti ja, kad, se, o, kad skloniš brkove, izgledaš kod imaš 14, ja kad sklonim brkove izgledam ko tetka iz ono, kluza. Sovjetska kuvarica. Sovjetska kuvarica, je. Sa rukom ono, po pekarska lopata, što bi rekao Čkali. Meni je šurda preja gluma, toliko prirodno glume da... Ne, ljubiš o samo reš... Meni u top 5 definitivno Ljubiša Samardžić. I to po vrućem vetru samo. Znači čovjek ne glumi u svakom filmu ili seriji kaže kako ga je ujeo pas kad je bio mali. Zelo, stvarno. Znači to nije gluma, to je stvarno izgleda nešto što se desilo. Ili onaj njegov pokret ruku kad nešto ne zna ovako. To mi je fascinantno. Koliko imam prstića? Jesam ti lep. Što si mi ovo dao? Piće za mladić. Angele, kad ćeš pokazati room tour? A, pokazuje. Ja sam pokazao, a u 3 ujutru... U 3 ujutru ovi novosađani od 50 godina što nikako neće crknu. Tvoj Atanas je mušterija? Da. Aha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 h
da. U pokušaju, zaboravi. Ko će koga Daniel tu Lazović, da skemba? Daniel Lazović, meni naš najbolji glumac. Što je najjače čovjek, nije ni glumac u neku ruku, kako je. Kad kaže Dulić za parfem, uzmi me dušo. Ne, ne, ne mora mi se šetaš ti tvojim mirisima, fataj me dušo, fataj me dušo. Kad te ja stavim na klocne. Što bi ti iskreno volila, ne? Što mi želim. Ali ovdje mora sad da bude transparentno sve. Ajde bre, tovari, tavariš. U mame li ti ga steram ja u pičku? Musere, imenjače, bate. Cesarice. Zašto neće drva da mi se ture na kamion? Čekaj, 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 je li ovo skupljeno? Kako se više pušta ovo, ako imam skupljeno ovo? Van load. Izvršit ću suicid genocida, genocid suicida u skupštini, opštini, opštine, skupštine. Znači kako bi sad zgutao cev od... Od auspuka. Od četkice za zube, što bi rekao Popara. Zašto neće da mi natovari ovo sad? Klikćem na ova drva i stavljaj ih na ovu gdje se seku. Na šta, na kiosk? Na kiosk. Kako nećemo? Čekaj, evo ti stream ako hoćeš. Pa idem vre na log station, kak je kiosk. Aha. Dobro. Pa dobro. Jo, mame ti ga bre nabijem, ajde nagazi ga više, sine, okozih se ovdje. I ja za jedan, znači, što mi se prevrnulo ona kolica zbog jednog Atanas Debla, sad moram da se vršim. Atanas Debla. Satanas Debla. Ma kak je 50 napunio 54. Znači vreme mu je. Vreme nije da kiseli čeko. Već si svim otvorio. U Novi Sad preseli. Preko.
Svije pluća me nešto prcaju. Ja bi ti rekao zbog čega te prcaju, ali ispašću da sam teoretičar zavera. Zbog čega? O, nebo što je krš. A, to? Mhm. Vidiš, to je neki tragovi. E. Obično to se suši, nosi grlo i tako nekako se... Nemoj da mi šetam sa tim parfemom. Kreka krpađe što dijagnostikuje tvar sa onim instrumentom. Vidi ga ko da je profesor muzike. Ajde majke ti pošto si stisni se, kaži mi ko je ovo to? C ili G dur? Vrum, vrum, bum, bum. Eto. Ovdje se ne uklapa rumunski cilindar sa bugarskim auspugom. Čujete, uvalio mi je Rumuna. Honda, kevo, Honda. Dok stisti u kapi. Da nije Katran. Pa da li Katran, da li ovaj NATO uranijum, vidjet ću. Ne. Idem do station da stavim ovo jedno jebeno deblo i da ga odnesem gori u kurac više. Jau kurac krasni! Zdravo, mi smo prešli danas dve mape. Idem malo u krnjaču na čist vazduh, ali... Izvlači! Ugušit ću se u sobstveni glib. A kad su ih trubati... U sobstvenom sosu! Ispraćali na put uz posmrtni marš. Bye bye muzika, govedareveću. Ja mislim da je ovo prikladno skroz. Nisam neki stručnjak, ali sviđa mi se. Ovo su tebi svirali. Ko je platio, njemu su svirali, ja sam sujeveran. Kroz požarne stepenice, pa kroz kotlarnicu, pa... Ne, da, kad... Za požar, pa na kapiju. Kad beži od žene, a? A ti ako hoćeš ih splati, kako da ne? Ti nisi sujeveran. Ja ću... Story da sastavim i da stavim u draft čisto, ako zatreba. Citulja. Drše, da li bi ti voleo da čuvaš Mosarovu čitulju u dnevnoj sobi onako na zidu okačeno? Tamo mi kao jedan deda što je bio, Mosar nama svima može deda da bude i računa i da... Ja sam teo da meni Atanas napravi da ja mogu da okačim spomeničić ovako mali. Ovdje iza. Jebote, šta je s igrom? Traži mi da instaliram ovo za nošenje drva, već imam. Šta bi zvuči drva? Sad nemaš? Jao, traži mi... Kako se zove? Koje ti treba? Dobro, ajde da ne kukam. Garaža mi nije daleko. Traži mi... Šta je ovo, carrier ili... Traži mi carriage, a ja imam carrier, izjebao sam se. Evo, stavio sam ja carriage, di je ovaj? Zadnji? Jep. Evo ovdje. Musere, napravio sam, samo nemam kam da pošaljem. Šta? Kaže Atana za spomenu, valjda. A, ajde će vidimo, vrate, nešto, a kurac sve će polupaju jebe. Da, poštarina... Ma jebu poštarinu, nego... Odradio bih je 202 da pokrije cijelo jedan zid. Odlično, tamo nije kod ovih ljudi tako slično. Što imaju bele pločice u dnevnoj sobi. Jao te bro, koji je ono film, ti mora da znaš 100%. Ajde, kažem... Ili serija, da li to više od igre, kad ovaj nešto napravi spomenik... Pa zajebo datum. Rođen, ne znam, 1900, lopam, ajde, 15. Umro 1900, jer što mi kažu, ti znaš ću ja da umrem 1900. A, Šešir profesora Kosta Vujića. Jel to, a? Da. Koji ste imali?
bio mu je, ovaj Klesar mu je bio napisao 1899. kao, a otkud ti znaš da neću ja da umrem 1900 i neke, nešto tako je bilo. Da, da. Sad ne sjećam se da li je bilo i u originalnoj verziji sa Pavlom Vujšićom, ali sa Berčakom jeste. Ja mislim da sam baš gledao, brate, originalnu verziju da je to bilo. Ja ono, ono... E, toga se već ne sjećam. Jeste. Ispišam, imam i ja... Bre, Grota da propada, i to se Pavle Vujšić nešto drava. Sjećam se. Vujić, Kosta. Je. Koji je rod ovaj? Koji je... Ko? Šta? Ko? Gde? Ko? Šta? Kako? Angel? Vreme nisi da kiseli čeko. Ovo je tvoju kalu, kako viš koji rod, pa muški rod, šta? Strelevačka brita! Pitate čovjek koji si rod. Šta se dešava? Pitate li koji si rod. Rod? Jel muški, ženski ili... Jel sam od ljudskog roda? E sad... Treba pita je... Imaš mnogo rodova sad, to je već jebano i provaliti. Da sam stavio šipke, mrtvu li mi jebem onu majku, drocu, pičku da mi jebem. Ne, da sam stavio šipke, ako na to majku mi, šipke mi u noge stavljali da boga. Gde si ti stigo? U kurac. Ja još deram nešto da me se poviše šećer. Au, brate, kako sam šipke stavio, majku mi jebem u pičku, bre. Tu sam ja retar, jebane, pa sam jebane. Tezo i da mogu još šipke, možda i mogu šipke stavljati. Nego ne bi da se vraćam posle ako ne može da pola. Čekaj da vidim ja. Ko je paja? Ko je jare? Pa možda se vidi po... Po stomaku. Da. Po figuri. Opa. Ništa. Stefane, ti kažem fino, samo... Nije obavezno da... Muški rod obavezno da ima
obrijanu glavu do temelja ili da je na keca šišan, tako da to ne mora znači da sam žensko, ali džemper nije ženski, tako izgleda. Ma rekao ja ću. Aj. Budi ti prvo. Što ne moram, pođi bolji ti da se ja, ne daj Bože, prevrnem ovdje. Da te odglavljam i zbovanam? Ne, ne, pokupi ti jednu turu u ovih panjama. Jer nešto da me potera maler sa to s ovim postavljama. Ja opet nisam curio ovo. Šta nisi? Nisam curio kjerič. Pa šta ste? Ništa. Sam sklonio u govnu. E, dobro. Vreme nisi da kiseli čeko, već si svima otvoreno reko. Sve, a u Spin Tiresu imaš ZIS, to jest ZIL. ZIL znam. Kula sam. Ovo je ZIL 157 što je pravljen još dok nije bilo ZIL nego ZIS. Mislim da se ta fabrika nije zvala ZIL. Mhm. Šta je ovo neka jeftinoća? 132.000. Ne 32. Ne, ma kažu najjeftinija korpa u Beogradu. Da, da, da. Užas, užas. A što kažem moj čale, najgora godina komunizma je i dalje bolja od ove danas, najbolje. '91. bila bolja sa svim kršem nego... Od ovo 91. je ovde... Pre sankcije je bilo ono, ništa se nije... Da, da, ovdje samo odjednom bup, znači nešto ima da se odjednom zakrvavi i da... Ovdje je od 93. krenulo da biva, ne dajte Bože. Ne. Mislim da je rat i u Srbiji bio. Pa ovdje je bio od 98. Od 98. do 99. Da, od 98. do 99. valjda. Da. A zamisli plus one sankcije još i te pizdarije i rat. A! Pucanje ovde. Plus. Pošto računam je da uvek može gore kod našeg naroda kad su te stvari u pitanju. Pa može, što je. Kad neko dobro napravi scenario, onda sve može. Kad ti Englez napravi scenario, može. Nije do posle do džempera, pa možda vuče na ženske, jebi ga. Šta da radi majko? Šta da radi majko? I stavit ću šorce da se ne jebem dišem. Ne daj Bože ako nešto bude. I do češlja! A ovo ako ja nisam nešto zakačio na plućima, jebeš mi sve. Zakačio si... metalne deliće. To pade u prah. Ma daj Bož da je to. Da li mali otrov stalno sipan onako u kontinuitetu nije zajeban. Kao ovo. Di se mi škrke, breta? Dobro, ti ćeš i zada završi. Sam. Da, sve ne prebrneš na kraju, ali dobro. Krenut ću ja da ne baksuziram. I to nije isključeno, znaš? Znam. Kad već pomenu Češlje, nisam se dva minuta prošao po kosi sa... Kako plućem osra, ide oporavak. Biće taj spomenik
neće, ne, nisi ti džabe to pravi, ja ti kažem. Mislim da znam zašto pita Atanas, ali dobro. Mislite? Kako se osjeća? Dobro, mislite? Sad ću Atanas još malo. Ko Vojkan, kad umire. Nije bolo od asme, pa da vidim malo kako je to. Pa da isprobajte. 3 sata u kupatilu. Guši se nečim. Šta se dereš, viš da sam bolestan, idiote. Ajde, ne znam se ko je luđi tamo. To je tek pičvej. A i nova sezona je odlična, što je toliko sad hejtuju. Mogli i gore da prođe, realno. To što, vrate... Mislim, ono... Jebeno je, vrate, kad radiš nastavak nečega, mislim, baš... Bravo. Da. Eto, eto. Jebeno je kad se radi nastavak nečega. Čim koje sledećemo? Jebeno je pičko. Single player baće, kaže, opa, ušto grmimo, mahtori. Sljedeća mapa... Dve mape smo prešli, znači. U suštini imamo još 3 mape, da te pređemo. A šta su ove... Aha, to DLC. Ovo su DLC-ovi... To su ti ovi American pizde matina. Neka pao. Znači, možemo pređe ove 3... I onda možemo postoji da SnowRunner. Mhm. I pa ništa ove 3 da ostavimo za 3. stream. Pa, ne vjerujem da ćemo sve 3 moći u jednom streamu da izudaramo. Pa da ga jebem, ako... Znači, a koga jebe, ako ne... Dve ovako nešto ostane, jedan stream i ono posle upalimo SnowRunner. Može će smislimo nešto, može. Pošto verovatno... Ako je petak, verovatno ljudi rade ili hoće da odmaraju. Rade ljudi, Britan! Valjda je dosta. Gdje sam... Šta bio? Ko je? Radi stream. No, radi. Ima Arhangelov kanal ovaj u deskripciji, brate, u opisu zapravo. I Instagram, i TikTok, i... Instagram, i TikTok, i MySpace, i sve živo što. I MSN. I MSN Messenger. Ljudi, hvala mi na gledanju! A još jednu mapu, ma kasno pičku mater, usrasno si od ovoga. Drugi put. Drugi put ću. Mislim, ja bi mogao, nego čovjek treba spava. Da. Ovo, tako da će se, gledamo, brate, ono, ja treba pređem posle SnowRunner, oj, ne SnowRunner, Spin Tires treba pređem. I kad sve ovo izrokamo, onda idemo na ovo najnovije, ovaj, kako se zove ovo. Što, kao zove, brej, kurac? SnowRunner. Ne, nego Expeditions. Expeditions. E, tako. Aj pa, tako što se kaže.